Ništa neću reći. Pa tako otvore. Jebi ga oči i on. Vidi kad su kurve došle, vidi. Preskili su. Ovo je kurve. Ovo je bre. Sudi mi on. Pa jebe ga majko, kad si ti lutao 3 sata. Gde ste Beograđani? Mami što mi je svima! Gde si piško narkomanska?